Ja sam Marko Šarić, dolazim iz Čukaričkog. Pa ovako, prvo da se zahvalim svima što me lepo prihvatili ovde u klubu i u gradu. Ja se nadam da ću svojim zalaganjem na terenu i na treninzima i naravno golovima i asistencijama opravdati ovde očekivanja. I naravno pomognem fudbalskom klubu Radnički iz Pirota da ostvari cilj, a to je play-off. Tako da, eto, to su neki moji prvi utisci. Pa nadam se ja da ću ostvariti cilj moj zacrtan, čim sam došao ovde sa golovima i asistencijama, ali najbitnije je da mi posluži zdravlje,